Jako me je zainteresovala ta ideja koju je pokrenuo Mihajlo Grbić, jer ona spaja tri osnovne stvari koje mene zanimaju. To su matematika, fizika i programiranje. Ideja je da ljudi koji vole, koji bi ih zanimalo to i koji vole fiziku i elektroniku, da mogu da se bave time i da prave svoje projekte. Mogao sam da se priključim nečemu što bi mi omogućilo da odvojim vreme da se bavim projektima koji me interesuju vezanim za robotiku, elektroniku, čak primenjenu fiziku. Sama ideja nastala je inspiracijom nas učenika nekoliko četvrtaka u tom trenutku da radimo nešto konkretno, da primenimo to naše znanje, da uradimo neke interesantne projekte, pogotovo zato što je škola imala dosta opreme koja nije bila iskorišćena. Imali smo takođe veliku inspiraciju od Prve Kragujevačke gimnazije, koja je isto započela jednu sličnu sekciju mnogo pre nas, čini mi se 3 godine pre nas. I videli smo da njima dobro ide i prosto hteli smo da mi budemo deo te priče. Mi zajedno sa Kragujevčanima smo deo seminara u Petnici koji se zove Primenjena fizika i elektronika, po kom je sekcija dobila ime. Bilo je naporno jer ipak smo mi učenici, a trebali smo da pravimo predavanja za druge. Tako da i mi smo zapravo kroz tu sekciju svašta naučili i stekli izuzetno iskustvo. I onda nakon toga, recimo nakon 2 meseca, dobijamo projekte koje onda realizujemo i predstavljamo na raznim sajmovima i izložbama. Izdvojio bih jedan festival na koji sam jako ponosan, a to je Beogradski festival nauke. Sudeći se da kažem jedan od najvećih festivala ili naučnih skupova u Srbiji. Što se tiče Srbije, bio je Novi Sad, Kragujevac, imamo svake godine izložbu u Savoj matematičke gimnazije. To je neki kao skup svih projekata koji su urađeni u toku jedne godine na sekciji. Išli smo u Beč. I to je jedan veoma, veoma veliki festival, veoma bitan festival, jedan od najvećih u Evropi, gde se okupljaju ljudi slični nama. I to je sjajno mesto da mi prikažemo naše projekte i takođe da steknemo neka nova znanja, neke nove ideje za druge projekte i da se dobro zabavimo. To je manji propeler. Šifra je tiho, tiho glasna. Ukoliko bih se nasmejao, prikazalo bi se sreće kao dominantna emocija. Recimo, ako pomerim ruku nadole, robot će ići napred, ako pomerim nagor, ići će nazad i tako dalje. Trenutno, znači, sonar ne detektuje ništa. Ukoliko smo stavili čašu ispred njega, on detektuje čašu trenutno. Ovo je projekat pametne kuće koji sam sad skoro počeo. Ovo je osnovna maketa. Ideja je da se pomoću elektronike kontrolišu neke osnovne stvari u kući i na jedan način koji je pristupačan korisniku. Za sada imamo 3 metode kontrole. Prva je kontrola kucanja. To jest, kucanje mogu da se otvore neka vrata. Šifra je tiho, tiho glasna. Druga stvar je kontrola pokretima. Naprimjer, kući smo, prljave su nam nešto ruke, treba da otvorimo neka vrata, dovoljno je samo da pomerimo ruku i gasi pomoću pokreta. Imamo ovaj ultrazvučni senzor koji detektuje. I treća stvar je kontrola pomoću glasa, što je izvanredno za starije osobe. Znači, dovoljno je da imate telefon, ne morate da ustajete, mogu da se kontrolišu roletne, osvetljenje, kao što je ovo slučaj, bilo šta. Da vidimo da li radi Bluetooth. Radi. Turn on. Yellow. Purple. Turn off.
Ovo je projekat Radar ili Sonar. Ono što je interesantno u vezi ovog projekta je da su ga uradili učenici 7. razreda matematičke gimnazije, koji su također članovi sekcije. Danica Vukdelija, Vuk Hip, Vasilij Jevanović i Marko Popović. Prosto da, meni je to najinteresantnije da su oni učenici 7. razreda, da još uvek nisu učili neke osnove fizike i programiranja, da su uspeli da urade nešto ovako. Znači, ovaj robot očitava rastojanje od objekta koji detektuje, kao i ugao, to jest položaj samog objekta. Roza linija predstavlja prostor koji je prazan, to jest vazduh, a ukoliko stavimo neki objekat ispred, nastaje ova plava linija koja predstavlja zauzet prostor, to jest predstavlja prostor koji je, predstavlja prostor gde se nalazi čaša ili neki drugi objekat koji je zauzet. Trenutno, znači, sonar ne detektuje ništa. Ukoliko bismo stavili čašu ispred njega, on detektuje čašu trenutno. Dok se vraća nazad, ne detektuje opet ništa, sve dok opet ne naiđe na čašu. Vidimo da kada je uperen u čašu, otprilike negde gore opisuje rastojanje na nekih 8 cm, on detektuje čašu, to jest kaže odavde pa nadalje je neki objekat. Imam robota i na ruci ovaj uređaj i pomeranjem ruke, odnosno tog uređaja na mojoj ruci, robot se pomera. Recimo, ako pomerim ruku nadole, robot će ići napred, ako pomerim nagore, ići će nazad i tako dalje. Na uređenoj ruci imam mikrokontroler Arduino, kao i žiroskop, Bluetooth modul i ovo dugme za pokretanje. Sve je to prikačeno na protoboard i povezano žičicama, tako da Arduino u stvari prikuplja podatke od žiroskopa o uglu po ovoj i ovoj osi i putem Bluetootha i šalje drugom Arduino koji također ima Bluetooth modul. Taj Arduino se nalazi na robotu. Ti podaci se onda obrađuju i šalju motorima i na osnovu njih se robot kreće. Ovo ovde je jedan projekat koji je urađen na sekciju. Radile su ga dve devojke sa sekcije, Valentina Njaradi i Milana Mićić. Ovaj projekat je program koji prepoznaje emocije na osnovu izraza lica i radi to u realnom vremenu. Ideja je znači da čovek stane ispred ove web kamere, to jest ove kamere računara, detektuju se bitne tačke lica i na osnovu položaja tih bitnih tačaka lica i međusobnom odnosu određuje se koji je izraz lica i samim tim koju emociju osoba osjeća u tom trenutku. Trenutno sada, kada samo pričam i gledam u računar, piše da je emocija neutralna. U gornjem levom uglu pišu koja emocija je trenutno prepoznata. Trenutno piše da je neutralna emocija jer nisam napravio nikakav izraz lica. Ukoliko bih se nasmeo, prikazalo bi se da je sreća dominantna emocija. Ukoliko bih otvorio usta u iznenađenju, prikazalo bi se da su iznenađenje ili strah dominantne emocije, a ukoliko bih se namrštio, prikazalo bi se da su ili ljutnja ili gađenje dominantne emocije. Ljudi po nekoj svojoj prirodi pri osjećanju nekih emocija prouzrokuju nešto što se zove mikroekspresije, to jest u jako kratkom vremenskom periodu im se lice, to jest izraz lica izmeni u poređenju sa tom iznenadnom emocijom koju su osjetili. I onda se to može primeniti u poligraf testovima za detektovanje laži ili istine. To je bespilotna letilica koju sam zamislio da bi rešio jedan problem koji sam video u prikupljanju i mapiranju podataka. Ova letilica treba da nadleće iznad oblasti gde je signal mobilne telefonije slabiji, da beleži podatke na GPS koordinate i da kasnije omogući korisniku da napravi trodimenzijonu mapu jačine signala iznad određenog prostora. To je manji propeler. Većina ovih aviona mogu da lete u stvari
izuzetno brzo za svoju veličinu. Razvijaju brzine od 70, 80, 90 km na sat bez većih problema. Sa adekvatnim propelerima, motorima, napajanjem definitivno mogu da razviju brzinu od 160-50 km na sat. Palo mi na pamet da napravim ovakav projekat zbog dva razloga. Jedan razlog je naravno što mi je od uvek bilo zanimljivo generalno bilo šta vezano za letilice, a drugi razlog je bio što sam primetio da se podaci o određenim parametrima koje mogu da se izmere iz vazduha prikupljaju izuzetno teško. Pa, na primjer, ako želite da znate temperaturu vazduha na nekoliko stotina metara, ne postoji baš nikakav određen način da se to sazna, osim ako stvarno ne odletite tamo. I to me je inspirisalo da napravim letilicu koja može da odleti na neku visinu i da prikupi bilo kakve potrebne podatke. U ovom slučaju jačinu signala. Ovo je naša radionica koju radimo projekte, jedna od radionica. Ovo je baš naša prostorija i ovdje su urađene većina naših projekata i ovdje smo mi započeli samu sekciju. Dobijemo podršku od škole određenu, a također dobijemo podršku od nekih sponzora, od firmi koje su vidjela značaj ovoga koji žele da nam pomognu. Također neki sredstava dobijemo od nas samih učenika, prostim učenika kojima je interesantno koji žele da ulažu. Evo, na primjer, učestvovali smo u jednom takmičenju iz robotike, osvojili smo prvu nagradu i tu novčanu nagradu koju smo osvojili smo uložili u opremu na sekciji koja je bila potrebna u tom trenutku. Osim škole, ne znam, mislim da smo prilično obični, mislim da vole muziku, da se druže, video igrice, filmove, mislim, svako je različito. Koliko sati provedete? Pa, zavisi kako kada. Ako je pred festival i ako nemamo neki projekat treba da završimo za neki skori rok, onda traje 6-7 sati da provedemo čak. 6 sati ste u školi? Da, znači teraju nas tetkice bukvalno tih dana.